Disciplina, odgovornost, preciznost, pravednost, smernost, čestitost, poštovanje druge ličnosti, trpljenje i strpljenje. Jesu li ove hrišćanske vrline primenljive u nekim drugim oblastima naših života, u svakodnevnom delovanju u našim profesionalnim delatnostima? Draga braćo i sestre, Hristos se rodi. Dobrodošli na televiziju Hram Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke. Večeras moj i vaš gost i sagovornik ovde u studiju televizije Hram je gospodin Milorad Mažić, internacionalni fudbalski sudija, doktor agroekonomskih nauka i savjetnik u firmi Zlatiborac. Gospodine Milorade, dobro nam došli na televiziju Hram. Hvala puno. Vaistinu se rodi. Izuzetno mi je drago što sam danas sa vama. Osjećam se izuzetno prijatno u vašem studiju. Tako da se nadam da ću pokušati da odgovorim na zadata pitanja koje budete stavljali ispred mene. Veliko zadovoljstvo vidjeti vas na televiziji Hram u Arhijepiskopiji Beogradsko-Karlovačkoj. Vaš životni put, vaše svedočenje i vaša profesionalna delatnost mnogim ljudima su primjer, pa i onima koji se nalaze u crkvenim zajednicama. Kako biti hrišćanin, roditelj, suprug, profesionalac, mnogim svojim osobinama i onima kojima sam naveo na početku razgovora, vi upravo svedočite ono što je naš čovek iskonski negovao na ovim prostorima u svoju veru. Ja ću započeti ovaj razgovor večeras jednim pitanjem koje verovatno sve interesuje. Šta je presudilo, šta je prevagnulo da se odlučite za ovaj poziv, kakvi su početci bili i prvi koraci? Kao i sva deca u Srbiji, imao sam veliko zanimanje što se tiče samog sporta, pre svega fudbal. I onda, usled nekih povreda koje su se dešavale iz godine u godinu, sa nekih 22-23 godine, posle raznoraznih komplikacija i operacija koje sam imao, imao sam pet operacija tada, hiruških na kolenu. Na nagovor prijatelja sam došao na seminar ili na školu fudbalskih sudija kod mene u rodnom Vrbasu. Pokušao, probao i sa današnjim danom sam došao do nekih ciljeva koje sam tad bio postavio ispred sebe, ali to je nešto što me je bilo onako, stvorila se ljubav na prvi pogled. Posle prve utakmice koju sam sudio i odnosa koji sam tada stvorio prema tom pozivu, a s druge strane mi je puno pomoglo i u daljem životu da se izgrađujem. Da se izgrađujem i u profesionalnom smislu, i u društvenom, i u socijalnom. Tako da to je jedan poziv koji je zaista kod mene pobudio pozitivne emocije i imao sam od samog početka zaista pun euforije. Svaki dan sam pristupao novim izazovima. Tako i danas nije se ništa promenilo. Koliko je rada i odricanja i hrišćanskih vrlina potrebno da se postane najbolji u vrhunskom sportu u ovoj oblasti gde se vi danas krećete, obzirom da je sport izuzetno napredovao, da je sve postalo toliko se brzim tempom razvija? Vi ste naveli praktično sve osobine koje danas treba čovek da ako bude, želi da bude uspešan u poslu kojim se bavi. Nema tu velike razlike u bilo koje oblasti da ste se opredelili da se bavite. Odricanja, samodiscipline,
odgovornosti treba se dotaći sigurno i tog segmenta, da je odgovornost vremenom rezultate koje postižemo, iako su oni svake godine ispunjavanjem naših zadatih ciljeva koje postavljamo ispred sebe, s druge strane imamo i veću odgovornost, jer to nosi sigurno veću odgovornost. Tako da moram da priznam da je to nešto što je svakako tražilo i traži još uvek i danas da bi ostali na ovom nivou. Morate da radite nesmanjenom žestinom, to jest da se posvetite ovom poslu maksimalno profesionalno. Ne pravim paralelu samo ovom poslu, mogu da pravim u bilo kojim sferama i bilo koje oblasti koje se čovjek opredeli, ali u principu da bi ostali na zadatom nivou, ne da bi napredovali, nego bi ostali da dođete do jednog nivoa koji svakako nosi veću odgovornost, od vas se očekuje da radom koji imate svakodnevnim pokušavate da tu odgovornost nosite, a i da taj nivo kvaliteta i održite. U vašem pristupu poslu kojim se bavite, uočljiva je neverovatna disciplina i profesionalnost. Da li su to, po vašem iskustvu i mišljenju, upravo one i ključne osobine za uspjeh na svakom životnom putu, pa i na ovom? Svakako. To su osobine koji su neizostavne na svakom putu, u svakodnevnom životu. Tako da moj put i moje sazrevanje koje se dešavalo u ranijem periodu mog života i sada isto, a i sama vera mi je pomogla u svemu tome da pokušam da spoznam sebe, da vidim koje su mi manjkavosti ili negativnosti koje imam i koje treba da ispravljam. Jeli? Mi smo skloni, dok nisam počeo da imam takav jedan pristup, mi smo skloni da stalno pokušavamo i tražimo krivca na drugoj strani. Nikad ne pokušavamo da spoznamo pravu istinu. Tako da sam put i pronalaženje sebe i u samoj veri, ja sam, moram da priznam, u vremenu u kojem smo odrastali, ja sam je pionir u veri i pokušavam da spoznam neke stvari. Još uvijek nisam spoznao sebe, mislim da je to i najveće iskušenje ili najveće dostignuće da upoznamo sebe, ali neke stvari koje sam kroz samu veru i kroz disciplinu posta su mi pomogle da mogu da kontrolišem neke svoje postupke, da vršim samoanalize i da pokušavam da budem bolji za zajednicu, kako mikro, tako i makro. Tako da sigurno su to osobine na kojima radimo čitav naš vek bitisanja na ovoj zemaljskoj kugli. Spomenuli ste post i zato puno se pripremate, trenirate za tako visok nivo profesionalizma u toj oblasti. Potrebna je zato fizička priprema. Da li je teško postiti i izložiti svoje telo tako velikim fizičkim naporima? Pa moram da priznam, za mene ne. Ja sam onako revnosnije počeo da postim 2014. godine pred svetsko prvenstvo u Braziliji. To su bili postovi sredom i petkom, dva put nedeljno, i onda posle toga sam počeo da postim i ove velike postove. Nije lako, s jedne strane, ne zbog toga da je teško fizički, to nije, ne. To je stvar samo izbora. Mi smo slabi pa uvek tražimo izgovor za nešto, ali malo je, pošto sam najčešće na putu u inostranstvu, da li u Evropi ili u Aziji, i onda je to ljudima, kad stalno menjate mesto prebivališta, teško je ljudima objasniti ili pitati da li u nekim namirnicama ima. Meso ne jedem, moram da priznam, sem ribe, meso ne jedem već nekih od 2014. godine, to je bio moj izbor i fantastično se osjećam. Ali sa druge strane pokušavam da se pridržavam posta i kad sam van granica naše ove lepe zemlje. Ali moram da kažem da i ljudi koji poste nemaju veliki izbor ovde na srpskom tržištu, jer vi sad kad bi otišli u, ne znam, bilo koji market,
da potražite namirnice koje su propisane i da su posne, to možemo, to je veoma izuzetno mali broj. A Bogu hvala, iz godine u godinu je sve veći broj ljudi koji poste. Tako da mislim da neko s tim ozbiljno treba da se bavi od proizvođača prehrambenoj industriji. A u inostranstvu snalazimo se, ali meni taj deo nije uopšte, mene ljudi pitaju kao da li je to teško ili nije teško, ne, to je sam stvar izbora. Ako napravimo izbor, čak mogu vam reći da se mnogo bolje osjećam kako fizički, tako i duhovno u svakom slučaju, jer sam ispunjeniji sam u svakom segmentu da mogu da se pridržavam. A čovjek kad se pridržava, kad ima disciplinu, onda mu je mnogo lakše da i u drugim segmentima svog života bude zreliji i da ima mnogo profesionalni pristup. Da. Spomenuli ste post, sad ćemo nastaviti u tom segmentu, ostaćemo na tom polju. 2014. godine, svjetsko prvenstvo fudbalsko u Brazilu. To je prvi vaš nastup na svjetskom fudbalskom prvenstvu. Te godine ste bili, zatražili ste prijem kod njegove svetosti i tražili ste blagoslov za učešće. Reste nešto našim gledateljima o tome i šta vas je nadahnulo? Da li je to prvi susret sa našim patrijarhom? Jeste. 2014. godine nam je bio prvi susret sa patrijarhom srpskim, gospodinom Irinejom. Tada sam sa mojim dvojicom kolega i prijatelja i braće Milovanom Ristićem i Daliborom Đurđevićem smo napravili jedan onako dogovor i tražili smo blagoslov da li možemo da pristupimo služenju službe u hramu na Novom Beogradu i posle toga da se pričestimo i da dobijemo blagoslov od patrijaha Irineja. Tako da to mi je bio prvi kontakt i zaista onako sa puno ljubavi. Patrijah nas je primio. Obavili smo jako jedan razgovor, imali smo i zajednički, a sad mogu reći da li je to ručak ili posle službe. Tako da izuzetno nam je drago bilo i to nam je bio nek podsticaj svakako za vreme koje je dolazilo ispred nas. Nekako smo otišli mnogo mirniji na sve to. I u periodu koji je dolazio ispred nas sam onda i sebe sve više usmeravao u tom delu da pokušavam sam da budem revnosniji što se tiče i samog življenja po pravoslavlju, što bi se sad s te strane, da probam da spoznajem sebe što se tiče vere. Jer moramo da priznamo da u ono vreme dok sam ja bio u osnovnoj školi ili kao dete, imali smo kontakt što se tiče i o veri se vrlo šturo pričalo. Nažalost, o veri smo mogli samo da saznamo od pokojnih baka ili deka. Najčešće su to bile bake. Moja majka je, dobra moja Stefanija je iz Bačkog Petrovog sela, iz sela, jednog sela u Vojvodini. I gde su se u selima u Vojvodini, ljudi su i bili verni. Išli su u hramovi, išli su u crkve. Dok sam ja rođen i odrastao u Vrbasu, gde je to bilo onako tema o kojoj nije smelo puno ni da se priča ni da se razgovara, pogotovo u školskom sistemu u to vreme. Bili smo usmeravani, edukovani u sasvim jednom drugom pravcu i nije se o tome puno razgovaralo. Sećam se perioda da naša je porodična slava Sveti Nikola i ona se obeležavala u vreme od kad znam za sebe, u porodičnom ambijentu, ali to je onako bilo neko vreme, ne znam, ni ja, straha. I moram da vam priznam, ispričat ću vam jedan detalj koji se sećam još kao dečak. Mislim da još nisam išao ni u osnovnu školu. Bili smo na jednoj svadbenom veselju u jednom mestu u Vojvodini, blizu Vrbasa, zove se Nadalj. I normalno u seoskim tim sredinama se i bilo obavljeno i venčanje u crkvi. Letnje vreme, bila je visoka temperatura i sećam se kako to je za nas bilo, za decu sad nešto da idemo u crkvu ili u dvorište samo hrama.
Moj otac je, da ispoštuje proceduru i sve to, otišao da se ispoštuje venčanje pred gospodom, je li tako? I majka ga moja pita, on čovjek, neki ladan znoj ga obliva i majka moja ga pita kad smo izašli, tok se dobro sećam, pa šta ti, je li ti je dobro? A on kaže, bojim se da nas je neko možda video da me ne prijave sutra u firmi u kojoj je otac moj radio i penzionisao. Znači, to je bilo neko vreme nametnuto, nažalost, samo kod nas u Srbiji. Mislim da je kod nas bilo izuzetno nametnuto i da smo se takmičili da ljudima zabranjujemo ili smo mi sami pravili izbor. Sad ja ne mogu iz ove perspektive da cenim taj deo, ali moje spoznavanje o veri ili o samom gospodu je bilo od moje pokojne bake. Tako da ona mi o tome pričala kad sam bio mali. Tako da to je negde meni ostalo negde onako u podsvesti, da, ali kasnije kako sam sazrevao i da bi napravili, svi mi dođemo do nekog nivoa, ali da bi napravili neki iskorak, svakako veći ili viši, sad kako da ga pravilno formulišem, potrebno je nešto više. Znači, nešto više, a to je nešto više što pokušavamo da tražimo u tom, ne samo fizičkom, nego u ovom duhovnom delu. Jer to je nešto što ako imamo mir u sebi, onda imamo dobru početnu poziciju. Jer ako nemamo mir sami sa sobom, onda je to veliki problem i ophođenju samim sa sobom i ophođenju s okolinom. Drago mi je što ste počeli da govorite o svojoj porodici, o roditeljima. Recite mi, vi ste roditelj. Ja sam roditelj, Bogu hvala, imam dva sina. Ognjena, stariji sin, 16 godina i Gordana, mlađi, koji ima 11 godina i supruga mi je Brankica. Koliko je snaga u porodici? Koliko nama znači? Izuzetna. Vi ste uspešan čovjek. Meni je porodica sve i vaspitan sam tako kako sam vaspitan, a Bogu hvala, mislim da su me roditelji usmerili i vaspitali na one iskonske i tradicionalne vrednosti, na poštovanju jedni prema drugima. Pričat ćemo o poštovanju, o poverenju pre svega i o poslu kojim se bavim. Sve je to protkano u sve segmente društva. Ako želite da napravite neki iskorak, da izađete iz proseka, ali tako sad, šta je uspeh? I to je sad relativna stvar, ali porodice za mene sve, jer kad vam ide dobro u životu, onda imate i puno prijatelja i drugara, a kad naiđu problemi, onda je jedan iskren, istinski razgovor pre svega sa mojom porodicom, sa mojom suprugom koja je od početka sa mnom, u mojim početcima moje karijere i prolazila je sa mnom i preživljavala i lepe i ružne trenutke. Da. Tako da mi sazrevamo normalno i kroz loše trenutke, pokušavamo da učimo iz njih, pokušavamo da učimo iz grešaka drugih pre svega, ali najčešće učimo iz iskušenja koja imamo sami pred sobom. Tako da porodica je za mene onako stub i nisam ništa novo rekao. Za zdravo društvo osnovna gradivna tvorevina je zdrava porodica. Tako da... Ja. Niste ništa novo rekli, ali rekli ste veoma značajnu činjenicu iz perspektive uspešnog čoveka, hrišćanina, koji temelji svoj uspeh na svojoj porodici. Pored porodice, Milorada Mažića, verovatno kao glavnog sudiju na utakmicama, mnogi posmatraju kao jedan jedinstveni subjekt. Međutim, vaši saradnici, vi delujete kao zajednica. Koliko je bitno za uspeh u vašem poslu dobar kolektiv, dobra zajednica i velika saradnja sa vašim kolegama? Izuzetno. Pa mislim, koji porodice? To je sad porodica u drugom segmentu. Tako da ja sa pojedinim od njih, sa Milovanom Ristićem sarađujem već 10 godina, sa Daliborom Đuređevićem 6-7 godina i sa Danilom Grujićem, a sa momcima koji su 3 ili 4 godine sa mnom, Nemanjom Petrovićem i Nenadom Đokićem, mislim da je 3 ili 4 godine sad.
Tako da svi smo se mi stapali u jedno, jer timski duh pre svega tu mora da bude na izuzetno visokom nivou. Odgovornost tima kao tima mora da bude izuzetno velika. S druge strane sam ja taj, sad ne bi sebe da ističem, ali na kraju dana glavni sudija je odgovoran za rezultate svoje ekipe. Da. Tako da, hteo to neko da prihvati ili ne, to nosi jednu veliku odgovornost. Treba da im se, da u timu postoji kao i svugde, u svim segmentima, kao što je uvek bilo u srpskoj porodici, da je otac glava porodice, a da mora da bude maksimalno poštovanje prema majici, jer mi u Srbiji zaista imamo jedno, imamo i nadamo se da ćemo imati u periodu koji je ispred nas izuzetno visoko poštovanje prema majkama. Tako da, odgovornost je tu izuzetno velika, timski duh mora da bude na visokom nivou, poverenje pre svega. Poverenje je nešto što ja kažem, to je materija, može da se oseti bukvalno da li između nekog postoji poverenje ili ne. Ako izađete na teren i nema poverenje između nas, to sad nije samo skopčano na fudbalski teren, to je skopčano i u samoj porodici. Ako ne postoji u porodici poverenje, onda počinje razjedinjavanje, je li tako? Tako raslojavanje. Tako da i u firmama i u kompanijama ista situacija. Tako da tu mora da postoji jedan sklad. Jer ako ima visoko poverenje, poverenje stvara brzinu. Došli smo u vreme da se izuzetno brzo živi, a i bavimo se sportom koji izuzetno napreduje, koji se menja iz godine u godinu izuzetnom brzinom. Tako da često koristim rečenicu, više veliki ne pobeđuju male, nego brzi pobeđuju spore. Da, to je izuzetno jedna harmonija, mora da bude prisutna, ali mora da se zna ko je lider i ko će pokazivati pravac, što bi se reklo, kojim pravcem da treba da se plovi. Tako da, bez svih tih segmenata ne postoji ni generalno uspeh. Ja kao pojedinac ne mogu da uradim ništa. Ne postoji idealan čovek. Jedan tim može da bude idealan, a jedan čovek ne može da bude idealan. To ne postoji. Na ovoj zemaljskoj kugli, tako, znamo ko jedino može da bude idealan. Tako, ali jedan tim može da se napravi da funkcioniše kao idealna celina. Tako da. Ali tačno treba svako da zna koje su mu prava i koje su mu obaveze. Sudili ste finale Lige šampiona, malo je nedostalo da sudite i finale svjetskog prvenstva u fudbalu. Kako se koncentrišete? Recite mi nešto o toj odgovornosti pred te mečeve. Kada milioni ljudi posmatraju tako veliko fudbalsko takmičenje, od vas očekuje preciznost, pravda, tačnost, odmerenost. Tu postoji neke druge vrlo bitne osobine koje vi vjerojatno znate i koje možete da nam kažete kako se osjećate, kako se koncentrišete, šta je presudno? Pa vi ste u najavi samo i na početku ove emisije rekli za mene vrlo dva bitna segmenta. To je da budete trpeljivi, to jest da budete strpljivi i trpljivi, je li tako? A da budete sa druge strane i smerni za mene u svih tih karakteristika vremenom, iskustvom koje dobijate iz godine u godine, iz sezone u sezonu, kako se penjete na tim lestvicama koji sad pravi i koji kako klasifikuje, za mene jedna od osnovnih karakteristika je da budete smerni. A mi po genetskom kodu ljudi sa ovih prostora, mi brzo izgubimo tlo pod nogama. Ja sam imao najveći problem kako ljude da držim u timu stalno na zemlji, jer mi se lako ponesemo posle nekih par dobrih rezultata, dobrih utakmica, dobrih odluka. A nismo ni svesni da, i to smo iskusili, dok čovjek ne iskusi sam na sebi, džabe to pričati. Da. Greška nas uvek čeka negde iza vrata. I uvek kad pomislim kako sam, uvek se desi neko iskušenje i da li je to sitna povredica, da li je to neka greška, da li je to greškica ili greška, ne treba praviti razliku. Greška je greška. Apsolutno. Ali vremenom koje čovek sazreva, opet pričamo, rekao sam, o strpljenju i o trpljenju. Najteže je biti strpljiv,
I sad u ovim godinama opet sebe često treba da smirujem i da kažem polako, doće, stiće. Jer tu se pokazuje karakter. Mi često, kad nam se ne desi, mi odustajemo. Gubimo veru, što kažu ljudi. Čim počnemo da sumnjamo, da ne, ili manje da verujemo, neće nam se desiti. Tako da su to stvari, kako se spremam. Pa iskustvom sam našao neki modus. Provodim vreme sam. Puno odmaram, provodim vreme sam na dan utakmice. Imam koncentraciju koju radim, imam molitve koje radim. Tako da nisam ja ni dostojan da bi ja sad pričao o nekim stvarima što se tiče same molitve, vere, i to nisam školovan za to, ali sam pokušavao da u razgovoru i sa sveštenim licima, sa duhovnicima, da pokušavam sebi da nađem neki smiraj, da sebe usmerim, da... Jer tu, mislim da je najveći izazov kako mi da kontrolišemo svoj um. U većini slučajeva ili u 90, da se ne bavim procentima, mislim da um kontroliše nas. I to je najveći problem. Kako mi da kontrolišemo svoje misli? Mislim, kontrolišemo. Bitna je samo i koje misli, s kojim mislima izlazimo na teren. Da. Mi smo ljudi koji najčešće bavimo negativnim mislima. Da. One su mnogo jače od ovih, ništa novo nisam rekao, ali velika borba je u samu i u toku utakmice misli, opterećenje. Ta energija koja energija, se deli, da. Pazite, ima utakmica, da ne navodim sad koje su, ima utakmica gde meni treba, verujte mi, ponekad i par dana da dođem sebi, valjda... Posle utakmice, valjda čovjek dođe... Ispražnjenja. Pa, dođe u grotlo negativne energije. Sad negativne, ali valjda je usmereno sve... Tako je, ti da. Si negde u centru i sad je sve to usmereno prema tebi. Jel, i to su stvari koje treba čovjek da se regeneriše, revitalizuje, da pokuša da što pre nađe izlaz, jer sljedeća utakmica već dolazi. Da. Tako da, velika su tu iskušenja, ali sa druge strane, nešto što se desilo ne može da se promeni, to je već... Znate šta sam primetio, znači što vas prekidam? Ne zato što govorite da ste hrišćani, ne ispovedate, da vaš pristup velikim mečevima meni je drugačiji od pristupa drugih sudija iz drugih zemalja. Da li vi doživljavate kao delilac pravde, da upotrebim taj žargon koji se upotrebuje za fudbalsku sudiju, i lično kada se pojavite neko koji je odgovoran za bez obzira što je sada fudbal otišao, što se tiče finansija u jednu enormnu krajnost, da li osjećate odgovornost u tom smislu da etički doživljavate da ste prosto neko ko mora prema tim ljudima da se odnosi kao nekim ljudima koji su vitezi, ne samo u smislu profesije? Pa to svakako. To se nekako vidi, čini mi se, u vašem pristupu. Znate kako, kad izađete pred sam izlazak na teren u taj tunel, ili kako već da ga nazovem, u taj prostor gde se prvi put sretnete sa igračima, igrači osete i oni imaju izuzetno veliko iskustvo, osete kakav vam je pristup, da li ste prirodni autoritet, da li ste veštački autoritet, da li danas ulazite sa strahom, da li je taj timski duh na jednom visokom nivou, da li poverenje između vas, da li ste vi apsolutni lider vaše ekipe, ako svaka ekipa ima kapitene koji treba da su lideri. Tako da su to izazovi. Za mene to je izazov. Ja sam i rekao i moje dvojici prvi saradnika i Milovanu i Daliborova i pre svega i ostatku ekipe da ako budem imao ovaj pristup, ja ću se s ovim poslom baviti dok budem osjećao tu energiju, taj pristup, tu odgovornost. Ja ću s tim poslom da se bez obzira da li smo nešto iza nas ostavili, postigli, da li su ciljevi ispunjeni koje smo postavili, ili je to nešto što ili radimo ili ne radimo. Tako da ima dosta kolega koji se zadovolje sa rezultatima koji su, ali veći rezultati nosi veću odgovornost. Jer uvek kad nemate pristup profesionalan ili etički, neko vam izvadi, ljudi sad najviše vole da se bave lošim vestima ili velikim skandalima, da, to je onaj što je sudio to i to, a
danas je napravio. Svima može da se desi greška. Greška je sastavljena. Mi grešimo x puta u svakodnevnom životu, manje ili više. Tako da, to je za mene stvar izbora. Izbor je koji mi pravimo. A da li ćemo s ovim da se bavimo na pravi način ili ćemo samo da otaljavamo posao. A mislim da je, ja kažem, Bogu hvala što se bavim pozivom ili poslom koga izuzetno, posle moje porodice, najviše volim na svetu. Znači, to je nešto što sa puno ljubavi, energije, posvećenosti i dan danas, posle x godina i x stvari, nemam uopšte, čak mi je žao što je realno da sam na kraju karijere, jer se kraj približava. I treba da budem i spreman da će jednog dana i sebe spreman da će jednog dana svetlosti reflektora da se ugase. Tako da, ali mi je žao, čak mislim da imam još prostora, da mogu dam više, da se unapređujem. Jer čovjek ako ne radi na svakodnevnom unapređenju ili izgradnji svoje ličnosti ili bilo kog segmenta, mislim da onda polako ide niz stramputicu. Putujete veoma mnogo po svetu, susrećete se sa raznim kulturama, verama i nacijama. Šta je najveće bogatstvo našeg naroda po vama i šta je to što treba negovati, što je iskonsko u našem narodu i našem čoveku? Pa pazite, što se tiče tradicije na ovim prostorima, mislim da srpski narod i ljudi koji bitišu vekovima na ovom području, mi imamo jednu izuzetnu staru i tradiciju za poštovanje. I na ovom podnevlju se uvek porodica stavljala na prvo mesto. I tako su se ljudi na ovim prostorima vaspitavali, i ja i prethodnom periodu. Mislim da se kroz vekove manje ili više, ali da su održali običaji. Vi ste mi spomenuli nekoliko puta da ste veoma pozitivno iznenađeni što je veronauka u našim školama i što ona već živi evo nekoliko godina unazad. Zašto je to po vama toliko bitno i otkud da ste se toga dotakli? Pa, pre svega, za mene je to jedna pozitivna stvar u našem školstvu i mislim da za generacije koje su počele, da meni je žao što generacije koje sam ja pripadam i generacije pre toga i posle toga nisu imali tu privilegiju da mogu da pohađaju veronauku. Nadam se da sve više i više dece se usmeravaju. To je izborni predmet, više bih voleo da je redovan. Bez obzira na sve, ali tu se deca usmeravaju nekim iskonskim tradicionalnim vrednostima. Prvi put ili deca su u tom dobu i u tom periodu vrlo znatiželjna. I ja znam po sinovima, pogotovo po mlađem sinu, kada dođe sa časa veronauke, sa koliko on euforije, entuzijazma mi priča šta su radili na času. Tako da, o čemu im je veroučitelj pričao i o čemu su vodili razgovor. Tako da, mislim da je to jedan dobar iskorak, jer u onom periodu generacije koje ja pripadam i moji roditelji su bili uskraćeni za taj deo i mislim da se to negativno odrazilo na duhovni život ljudi na ovim prostorima, to jest srpskog naroda. Sa druge strane, ovo je mali početni korak koji ide u jednom pozitivnom smeru i pre svega sam onako sretan i zadovoljan što današnje generacije imaju priliku da pohađaju takav predmet. Da. Internacionalni fudbalski sudija, kakav je status te profesije u svetu, kakav je kod nas? Da li vi smatrate da je potrebno više raditi na edukaciji ne samo ljudi koji se bave sportom u našoj zemlji, već i drugih iz drugih oblasti po tom pitanju? I šta je to što nedostaje našem čoveku da izgradi takve osobine i takav karakter kao što ste vi uspeli u svojoj karijeri? Pa u edukaciji, edukacija je potrebna u svim segmentima.
bez obzira koliko pokušavamo da se, da se obrazujemo, da se edukujemo, da se usmeravamo, nje nikad nije dosta. Tako da, i za ovaj posao kojim se bavim, jedan od najbitnijih segmenata je to, ali s druge strane, i mladi naraštaji koji dolaze moraju pre svega da vole takav poziv, da se posvete njemu. U svakom pozivu kojem se posvetite mora da bude i samodiscipline, mora da bude odricanja, mora da bude strpljenja, mora da bude... Mislim da nam taj segment onako manjka ili nam fali tog strpljenja gde mi bi sve za sad i za odmah, ali to nije moguće. Za sve treba, sve je proces, sve traži vreme. A pre svega bojim se da sad i kad razgovaram i kad vodim razgovori sa mlađim kolegama, ako im se ne desi sad i odmah kad su oni to zacrtali, onda dižemo ruke. Tako da meni je izuzetno drago da se dotaknem i tog dela, da sam sa svojim prvim saradnicima, da smo mi pokazali jedan izuzetan karakter. Jer smo 3 godine bili kandidati i svi su nas, u svim prognozama smo bili da ćemo dobiti to jedno veliko finale. Nismo ga dobili i onda je to nešto što je bilo, da li da nastavimo ili da odustanemo. Uvek ima... Govorite o prethodnom svetskom prvenstvu. Pa i o svetskom prvenstvu i o finalu Lige šampiona gde smo bili kandidati i 2016. 2017. su nas svi videli već na tom finalu, ali neke stvari, što kažem, nije se desilo. Tako da napravili smo izbor da niko nam ne daje za pravo to što smo mi zacrtali, da se mi ljutimo ili da smo razočarani. Ide život dalje, vreme ide unapred. Tako da smo napravili jedan izbor i gde smo pokazali karakter, što je za mene izuzetno bitno. Tako da i mlađe generacije koji se bave bilo kojim poslom, imaju pristup jedan profesionalno, imaju disciplinu, imaju korektno ophođenje prema okolini, prema svojim kolegama, pre svega i pokušavaju da budu i smerni, i strpljivi, i trpljivi, da ako se opredele za neki poziv, da sigurno uz Božiju pomoć mogu napraviti velika dela. Tako da nemam dilemu da su to neke osobine gde svaki mladi čovek koji želi da napravi nešto u životu. Jer mi često imamo izgovore i to se meni nije sviđalo ni ovim poslom. Hteo sam i da pokažem da to nije istina. Mi pokazujemo jednu slabost da uvek tražimo izgovore. Nisam napravio to zato što sam iz Srbije. Nisi dobio ovo zato što sam iz sa ovih prostora. Ja to nisam hteo da prihvatim da je to činjenično stanje, da je to je već kod nas izveden zaključak, da je to pravilo ponašanja. I video sam da, pazite, ako nešto radite revnosno, profesionalno, imate kvalitet, niko neće da se odrekne određenog kvaliteta, da ne kažem sad neku reč koja je možda, ali s te strane da svi dobijemo šansu u bilo kojim poslom da se bavimo. E sad, pitanje je da li mi tu šansu prihvatimo, možda i ne osetimo da smo je dobili ili je ne iskoristimo. Jednu šansu svi dobijemo i to svima kažem, to govorim i moje deci isto, da Bog uvek daje jednu šansu. Nekom da više, a nekom da jednu, najmanje jednu. Tako da mi treba da tu šansu sačekamo i da iskoristimo na pravi način. E sad, kad je ne iskoristimo, kako smo mi zamislili ili kako mislimo da treba da bude. To kako mi mislimo da treba da bude, to je nebitno. Da. Gospodine Mažiću, mnogo vam hvala. Mi se ponosimo vašim radom, vašim delima. Zahvalni smo vam što ste izdvojili svoje vreme da budete gost u našoj televiziji, televiziji Hram Arhibeskupije Bjelovarsko-Karlovačke. I želimo vam puno uspeha. Vašim radom vi svedočite jednu istinsku vrednost i matricu ponašanja za sve nas i za našu decu. Verujem da svi oni mladi ljudi koji žele da budu uspešni u bilo kom delu i oblasti svog života, može vaš život i vaša delatnost da posluži kao primer
Želimo vam svako dobro, vama i vašoj porodici, srećne božićne praznike. Uz najradosniji pozdrav, mir Boži i Hristo se rodi. Zahvaljujem se na gostovanju u emisiji i što sam bio gost u ovoj predivnoj televiziji. Vaistinu se rodi. Sretni praznici. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, drage braće i sestre, gost u našem studiju bio je gospodin Milorad Mažić, internacionalni fudbalski sudija, koji je svedočio kako na fudbalskom terenu, tako i sada ovde na televiziji Arhiepiskopije Bjelovarsko-Karlovačke o svom životu i svojim delima. Svako dobro vam želim. Yeah.